Vraćamo se u Novi Sad zato što će radovi javnog komunalnog preduzeća vodovodi i kanalizacija uticati na slabiji pritisak u sistemu vodosnabdevanja, a takva situacija trajeće do petka. Naša novinarka Ana Bojović proverava kakav je tempo radova i šta se njime postiže. Idemo uživo na ulice Novog Sada. Ana, kakve se smetnje mogu očekivati narednih dana i u kojim delovima grada? Može se očekivati slabiji pritisak, ali kako smo imali priliku da proverimo, to ne bi trebalo da se značajnije oseti ni u jednom delu grada. U tempu radova razgovaramo sa Dejanom Miljićem. Dobar dan, kažite nam, ovi radovi obavljaju se jednom u 10 godina. Šta u stvari to znači i koliko će naši sugrađani sve do petka osjećati to i šta da rade u tom slučaju? Dobar dan pre svega vama i vašim gledalcima. Pa jeste, u toku su radovi na redovnom održavanju rezervoara pijeće vode i taj posao je vrlo zahtevan zato što i kompleksan je, iziskuje vremena. Znači, treba rezervoar od 10.000 litara vode prvo isprazniti, pa ispiranje, pa dezinfikovanje, pa onda ako ima neki nedostatak kad se to otkloni, pa ceo postupak, znači dezinfekcije i punjenje unazad. Zbog toga smo mi apelovali na građane, ako u slučaju bude zbog tih radova nekog pada, slabijeg pritiska, da imaju razumevanja. Međutim, s obzirom da su radovi krenuli u subotu, zasad se odvijaju uobičajenom dinamikom i kako naši parametri pokazuju, do sada nije bilo nekih većih problema u vodosnabdevanju, tako da je cijela distributivna mreža u stabilnom režimu rada. Eventualno, ako bi do nečega došlo, da kažem, u toj problematici, to bi ostali sa najpre na rubovima mreže i na višim spratovima stambenih zgrada koje nemaju hidropak koji bi vukao vodu na više spratove. Zašto su ovi radovi važni, a to obavljaju se jednom u 10 godina, šta donose u stvari? Jeste, obavljaju se jednom u 10 godina, to kao i zbog sanitarnih potreba, što je jasno tog rezervoara. To je jednostavno održavanje i planske poboljšanje tehničkog sistema. Oni će nam doneti stabilnije vodosnabdevanje, visok kvalitet vode i sam veći protok vode. Tako da to je jedan set radova posle tog, kažem, čišćenja i dezinfekcije rezervoara. Paralelno se radi drenaža na Reni Bunaru broj 8 na Ratnom ostrvu, a kad se završi čišćenje rezervoara ide se stavljanje šahte na dovodniku vode, što smo mi isto obavestili građane jednom saopštenju, ali ćemo ih i takođe blagovremeno opet podsjetiti kad budu ti radovi da opet može doći do pada pritiska u sistemu. Kada će biti gotovi svi radovi? Pomenuli ste i taj poslednji u vezi sa šahtom. Da, pa dobro, šaht će se tek raditi kad se završi ovaj rezervoar vode. To bi trebalo rezervoar da se završi u toku ove nedelje ako ne bude nekih nepredviđenih okolnosti. Tako da šaht možemo očekivati da se počne gradnja, da li krajem ili početkom sledeće nedelje. Ali opet kažem, o tome ćemo blagovremeno obavesti javnost da građani budu spremni ako dođe do pada pritiska da znaju o čemu se radi. A drenaža bunara je u toku i to je jedan dugačak posao koji će trajati mesec dana, ali ove 6 meseci, pardon, ali to ne utiče na stabilnost pritiska. Hvala na razgovoru. Evo, za kraj da podsjetimo, kao što smo i na početku rekli, ovi radovi trajaće do petka. Toliko od nas, studio. Ana Bojović javila se uživo iz Novog Sada.